Autobusi javnog gradskog prevoza u Nišu za vreme uskršnjih praznika saobraćaju po nedeljnom redu vožnje, a zbog školskog raspusta iz Direkcije za javni prevoz saopštavaju da će 14. i 15. aprila važiti letnji red vožnje. Tokom praznika u Nišu neće biti naplaćivan parking, saopštilo je preduzeće Parking Servis. Posebno parkiralište na Sinđelićevom trgu radit će 24 sata i tokom praznika. 10., 11., 12. i 13. aprila u Nišu će 24 sata dežurati apoteka Ćele Kula, dok će apoteka Higija 11., 12. i 13. aprila raditi od 10 do 18 sati. Za vreme praznika glavna pošta u Voždovoj ulici 10., 11. i 13. aprila radit će od 8 do 15 sati.